Petoro dece preminulo je od velikog kašlja od jeseni 2023. Čak 400 novozaraženih registrovano je od nove godine, a na sve to nadovezala su se i 4 slučaja malih boginja. Pedijatri sve vreme apeluju i poručuju da je vakcinacija važna i jedino rešenje, ali to izgleda ne dopire do roditelja. Tako u Nišu MMR vakcinu prošle godine primilo samo 80% dece. Koje je rešenje i uopšte imali rešenja, pitaćemo našu današnju gošću, ministarku zdravlja Danicu Grujičić. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro. Vrlo zabrinjavajući podaci i imamo ih već pa godinama unazad, ali sada nekako mnogo više vidimo posledice, ja bih rekla, loših odluka roditelja koji su odlučili da ne vakcinišu svoju decu iz nekog straha uglavnom. Ali evo, mi već decenijama unazad nismo pričali o ovim bolestima, a sada sve učestalije pričamo o zaraznim bolestima za koje postoje vakcine. Šta je rešenje? Iskreno rečeno, mislim da se i čovečanstvo malo opustilo. Mi smo mislili da je veliki kašalj nešto što je zaboravljeno, zašto postoji vrlo efikasna vakcina. Međutim, ispostavilo se da nije tako. Da li je razlog tome COVID, da li su razlog tome nekakve mutacije, o tome će govoriti biolozi verovatno jednog dana. Ali je činjenica da je najveći broj onih koji su zaraženi morbilama ili roditelji koji nisu ranije vakcinisani, pa prenese na decu. A ovi smrtni slučajevi od velikog kašlja su upravo bili kod dece koja ne primaju vakcinu. Znači, do druge godine života oni ne primaju vakcinu protiv velikog kašlja i postoji način da se oni zaštite, a to je vakcinisanje majki sa celularnim vakcinama. U sredu treba da bude sastanak Republičke stručne komisije za infektivne bolesti, za pedijatriju, gde će oni na osnovu kompletnih analiza koje trenutno rade, doneti odluku da li i kako ćemo mi obezbediti da ta deca do 2 godine, dok ne dobiju vakcinu, budu zaštićena preko majke. Naravno da će i to sada verovatno kod akcija vakcina na nož, ali moramo verovati struci. Ono što se desilo za vreme COVID-a i što nije bilo dobro, jesu zaista neke neodgovorne izjave čak i zvaničnika, čak i pojedinih lekara. Pojavila se bila jedna potpuno nova bolest i mislim da je trebalo narodu reći nova je bolest, gledat ćemo, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo, kako ćemo se ponašati. Mi smo kopirali ono što su radili Kinezi, gde se prvo pojavila bolest i što je izgledalo efikasno. Naravno da zaključavanje ne može dolaziti u obzir ponovo, ali moramo, ovih 400 obolelih od velikog kašlja je zaista zabrinjavajuće i mi moramo naći načina da tu decu do 2. godine života na neki način zaštitimo, jer kod njih je upravo i najsmrtonosnija bolest. Ali i to smo imali takođe decenijama unazad i upravo zbog velikog broja vakcinisanih mi smo štitili tu decu do 2. godine. Dakle, reč je o tom kolektivnom imunitetu. E sada, kada imamo ovakav pad obima vakcinacije, šta u ovom trenutku onda može da se uradi dok se ne usvoji to, a opet je pitanje kako će biti dočekano od strane konkretno trudnica koje su generalno u strahu za svoj plod. Ali evo, sada ako imamo ovu informaciju o padu obima vakcinacije, mi pravno znamo da je regulisano šta je obavezna vakcinacija i kako mora da teče ta obavezna vakcinacija, pa opet nekako dolazi do toga da se to izbegne. Jel može nekim još korakom to da se spriječi? Ja mislim da je vakcina uslov da bi se dete javilo u vrtić. Jeste, s jedne strane, ima dosta dece koja se u tom uzrastu ne javljaju u vrtić, nego ih čuvaju bake i deke. Roditelji, na roditeljima je naravno odgovornost. Kada je moja snaha, supruga mog bratanca, pitala mene da li da dete primi vakcinu, ja sam rekla obavezno, zato što ne daj Bože da se nešto desi, da dobije nekakav encefalitis, da se ispostavi da nije otporan na virus morbila, nikad to sebi nećemo oprostiti. I hvala Bogu, evo ga, ide u školu, nema nikakvih problema. Tako da, sve te priče o autizmima, o svemu ostalom, moramo biti zaista vrlo oprezni, posebno mi lekari, kada dajemo neke izjave, zato što neko drugi ko nije lekar može da priča što hoće. Mi kada je zdravlje u pitanju, moramo se držati medicine zasnovane na dokazima. Zato što se pojedinci nisu držali toga, jednostavno narod je izgubio poverenje. Kako vratiti poverenje? Kako? To je proces. Ne može se preko noći vratiti. Znači, organizovanjem dobre primarne zdravstvene zaštite. U malim sredinama, vama je vakcinisanje 98-99%. Znači, nisu primili oni koji iz nekog razloga imaju neku bolest, pa nisu primili. Šta to znači? Znači da su oslonjeni na pedijatre svoje i da im veruju.
U velikim gradovima je to malo drugačije, imate i privatnu praksu, imate i državnu praksu. Jednostavno moramo spustiti lekare, pedijatre tamo gde narod živi. Znači organizovati te male ambulante sa odgovarajućom opremom u kvartove, u seoske sredine, tamo gde ima dovoljno stanovništva, da bi ljudi mogli da se oslane na njih. Takav lekar opšte praksi ili porodični lekar mora da bude na odgovarajući način opremljen i da bude na odgovarajući način edukovan. Šta znači oprema? Znači da mora da zna da uradi ultrazvuk, EKG, rengen ako treba, da ima mogućnost direktne veze sa kolegama u bolnici. Pogotovo ako je neko ne u kritičnom stanju, nego liči da će ući u kritično stanje. Kad pogledate analizu naših bolnica, nama su intenzivne nege prepune, što znači da kod nas dolazi... Tako je. Znači, kritično bolesni pacijenti, a ove ostale odeljenja, 50% je popunjenost kreveta, krevetskog fonda bolnica u Srbiji. Prema tome, uključujući čak i kliničke centre, direktori često znaju da kažu mi prijavljamo veći broj kreveta, jer od toga zavisi način finansiranja, dobijamo sredstva, paušal i tako dalje. To je nešto na čemu moramo apsolutno raditi u narednom periodu. Nas čeka promjena zakona o zdravstvenoj zaštiti, promjena zakona o osiguranju, apsolutno. Moramo napraviti konačno te, da kažem, platne razrede, gde će ljudi biti plaćeni na odgovarajući način na osnovu svoje stručne spreme i na osnovu svog obrazovanja, ali isto tako na osnovu onoga gde rade, pod kakvim uslovima i šta su radili za tih. A kako će to promenu u praksi doneti zapravo? To će doneti u praksi da se jednostavno više plaćaju radna mesta kao što su instrumentarke. Mi se zamenimo na operaciji. Jedni otvaraju, onda dolazi glavni hirurg, završi taj najdelikatniji deo, treći zatvaraju, a ona je non stop oprana, jedna. On to mora da bude plaćeno. Sestre u intenzivnoj nezi gde imaju bebe od preko 100 kg, koje moraju da okrenu, koje moraju da kupaju, koje moraju da nahrane i da bez greške daju terapiju, tačno u određeno vreme. Sestre koje rade u poluintenzivnim negama sa nepokretnim pacijentima, ortopedije, neurohirurgije, neurologije, kardiohirurgije, vaskularne hirurgije, da pacijenti jednostavno zahtevaju odgovarajuću negu koja je veća nego kod pokretnih pacijenata koji mogu sami da odu do toaleta, koji mogu sami da se istuširaju, koji mogu sami da uzmu terapiju. Prema tome, to su sve stvari na kojima mora obavezno da se radi, ali to zahteva prvo zakonsku osnovu. Sadašnji zakon o zdravstvenoj zaštiti uopšte nije dobar i nije rešio sijaset problema. I na kraju dolaze normativi. Vi ste dobili određenu platu na osnovu svog obrazovanja, specijalizacije, subspecijalizacije itd. Nije sve jedno koliko traje specijalizacija. Kod nekoga traje 3 godine, kod nekoga 6 godina. Dobre. Pa ovaj koji traje 6 godina mora da dobije na kraju veću platu nego onaj koji ima 3 godine. Pritom, uvek ćete imati ljude koji će biti popularniji, koji će kao dobri lekari, kod koji će se više dolaziti i ja se nadam samo da ta razlika između onih manje popularnih i većih popularnih neće biti tako velika kao što je sada. S druge strane, imamo profesore. Mene svi pitaju, je li ideš na kliniku ili operišeš? Ne. 15 godina radim, znala sam da ću jednog dana otići u penziju i poslednjih 15 godina radim na tome da osposobim svoje mlađe kolege. I oni su se osposobili, evo, rade bez problema. Ništa nije pao kvalitet rada, ništa nije pao rezultat rada, nema većeg mortaliteta, nema većeg morbiditeta, znači pacijenti izlaze onako kako treba. Kako bi trebalo da bude u suštini da neki mlađi... Tako je, ja vas sad pitam, ako ja odem u penziju i počnem da pričam kako niko ništa ne zna da operiš, pa šta sam kao profesor radila? Sve to može da se izmeri. Dobro, ali treba da prevaspitate jedan dobar deo struke. Poenta je u tome da to ne može preko noći. Godinama se organizacijom u zdravstvenom sistemu nije bavio niko. 45. su napravljeni primar, sekundar i tercijar i tako je ostalo 70-80 godina. Znači, krajnje je vreme da sada organizujemo onako kako treba. Šta znači kako treba? Primarna zdravstvena zaštita je ključ dobrog zdravstvenog sistema. Dobra povezanost, a to digitalizacija omogućava, lekara opšte prakse sa specijalistima koji rade u bolnici ili u tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti, tako da oni mogu odmah da iskomuniciraju, je prava stvar. I to ćemo napraviti. Je li to već negde funkcioniše u nekoj meri? Digitalizacija zdravstvenog sistema meri, jeste započeta. Funkcioniše ali... to 50 godina na ličnoj osnovi. Dobro, to nam je jasno, ali ako je moguće. Međutim, da se to ubrza. Sada, evo, mi smo napravili taj softver za zakazivanje magnetnih rezonanci i to je već počelo. Polako ćemo sada
uključiti i Vojvodinu, uključujemo sve ove ostale bolnice koje će dobiti magnetne rezonance. Neki su dobili, neki imaju iskustva, već su imali magnetne rezonance, recimo Užice i Valjevo, i ćemo sad uključiti odmah. Niš i Kragujevac su već uključeni i moje kolege prosto ne veruju da možete sad najnormalnije da zakažete magnetnu rezonancu. A kada bude još ovih 15 proradilo, pet je u toku je sada obuka ljudi koji treba da rade na njima. Šesta, verovatno Leskovac, već vrlo brzo uključujemo. Šabac je molio do 1. maja, što je sve jedan normalan proces. Kad niste imali magnetnu rezonancu, treba vam vremena da radite. S druge strane, ministarstvo je propisalo koliko morate da uradite. Ne može neko uraditi 5, pa reći idite privatno, a drugi urade 25. Kao što rade u Centru za magnetnu rezonancu, njih moram da pohvalim. Centar za magnetnu rezonancu Kliničkog centra Srbije. Apsolutno najveći broj radi. I pritom je to kvalitetan pregled. To nije nekvalitetan pregled. I ja kažem, kome god treba pomoć, neka angažuju naše kolege. Vrlo će rado svi pomoći. I ovi koji se bave nervnim sistemom, i ovi koji se bave karlicom, i ovi koji se bave kostima, i ovi koji se bave trbuhom. Prema tome, ljudi hoće da nauče, ali naravno, moramo naći načina i da ih na pravi način nagradimo. Mi svi očekujemo da lekar radi besplatno. Može i to. Kada je vanredna situacija, kada je situacija takva da vi jednostavno morate izađete na teren i da radite. Međutim, u regularnim uslovima zašto bi radio bilo ko besplatno? No, dobro, naravno. Ali videli smo koliko su žrtvu upravo zdravstveni radnici podali. Tako je za vreme COVID-a. Niko nije postavljao pitanje, molim vas. I tu smo to najbolje shvatili i istakli smo koliko su nam bili heroji tada, ali čini mi se da brzo to zaboravljamo i zbog toga treba i da se podsećamo s vremena na vreme. I sada kada već ističete... I hvala vam na tome. Da. I sada kada već ističete taj značaj primarne zdravstvene nege, u decembru je najavljeno otvaranje 100 seoskih ambulanti. Dokle se stiglo sa tim projektom i kako se reaguje na ono što je već urađeno? Pa, nažalost, nije se stiglo ni dokle, jer Skupština nije ratifikovala naš ugovor sa Svetskom bankom. Eto, čak moram da kažem, po 500. put i predsednik je čak molio da se napravi taj jedan sastanak, da ode jedna lepa poruka pred izbore. Gde koči? Pa nisu mogli da se sastanu, već je bilo ono poslednje zasedanje. Imali smo dovoljno vremena, jer prvi put je Svetska banka zasedala ranije zbog nas. Znači, taj board koji je nama odobrio taj kredit i on podrazumeva izgradnju 100 ambulanti, da li će biti 100 ili 120 ili 150 ili 50, vidjet ćemo, ali mislim da će pre biti preko 100. Projektna jedinica Ministarstva zdravlja je napravila, praktično ostalo još samo 5 okruga u centralnoj Srbiji, kompletnu analizu svih domova zdravlja, kompletnu analizu svih ambulanti kojima pripadaju. Znate kako? Evo vam recimo Babušnica. Vi ne možete praviti stacionarnu ambulantu i održavati je tamo gde imate 100 ljudi. Ali morate obezbediti da i oni dobiju zdravstvenu zaštitu. To su pokretne ambulante. Vi danas imate ambulante u kojima imate i rengen, i mamografi, ultrazvuk, i malu laboratoriju, sve što je potrebno. Tamo gde imate 4, 5, 3 hiljade ljudi, gde imate dosta dece u nekom naselju, da li je to ruralno, da li je to deo u nekom gradu, pa malo dalje od centra i od glavne zgrade doma zdravlja, vi u tim uslovima pravite ambulante u kojima će biti i stomatolog. Mi smo najavili vraćanje stomatologa. To je ogromna greška napravljena. Mnogi domovi zdravlja su u blokadi novčanoj zato što moraju da isplaćuju stomatolozima jer su neustavno otpušteni. Znate kako, meni uopšte nisu jasni ljudi koji ne konsultuju pravnike. Šta god da uradite, bilo na kom vodećem mestu da ste, posebno ako ste lekar, morate da pitate pravnika kakva je situacija. Morate da se konsultujete sa njim. Sad ima pravnika kod kojih sve može, ima pravnika kod kojih ništa ne može. Čekajte, zakon je jedan. Ali zakon je jedan. Zavisi tumačenje. Međutim, radni odnosi su vrlo jasni. I vi ne možete svojom voljom nekoga da otpuštate, a ovde je Ministarstvo zdravlja napravilo katastrofalnu grešku. I sad se postavlja pitanje, da li zaista ti ljudi, odnosno te ustanove koje su u blokadi, da li njima treba Ministarstvo zdravlja da isplati sav taj novac ili ne. Prema tome, negde nisu samo stomatolozi u pitanju, negde su u pitanju greške direktora, negde su u pitanju dugovanja za, ne znam, neke druge stvari zato što su bili u blokadi. Dobro, ali ko plaća to? Ali to zahteva jednu apsolutnu analizu, jer vama taj dug sa kamatom raste iz godine u godinu. Znači, to je još jedan od problema sa kojima smo se susreli, koje moramo da rešavamo. Ne može ostati ovako kako je. Mi moramo ići na ukrupnjavanje zdravstvenih ustanova upravo zato da bi se
na neki način racionalizovala i potrošnja lekova i potrošnja medicinskih sredstava i da bi opet, kažem, komunikacija između lekara sa opštim bolnicama, sa primarnom zdravstvenom zaštitom bila što bolja. Trenutno je u razradi, odnosno već je krenuo da radi ovaj softver za zbrinjavanje hitnih stanja. On će se proširiti na Zavod za hitnu pomoć. Za sada su samo 4 kliničko-bolnička centra i Univerzitetski klinički centar Srbije u tom softveru. Sada ide polako širenje na celu Srbiju. Tako da, onda i na Vojvodinu, tako da u trenutku kada vama neko šalje pacijenta, vi već imate sve podatke o njemu, ono što je urađeno u zdravstvenoj ustanovi. Nastavit ćemo razgovor, verujem da ste videli i današnju naslovnu stranu Kurira, a svakako ste ispratili ovu informaciju koju smo imali od četvrtka, da je veliki broj dece primljen u bolnicu zbog trovanja alkoholom, veliki problem. Kurir piše danas o tome da li je potrebno menjati zakone kako bi se nešto promenilo. Dakle, pričali smo o zakonskim merama kada je reč i o nevakcinisanju dece sada, ali evo da se pozabavimo možda i zakonskim merama kada je reč o ovoj temi. Dakle, incident koji je izazvao veliku uznemirenost u javnosti, ali svakako i postavio pitanje ko i kako kontroliše prodaju alkohola maloletnim licima. Ovom temom se bavi naš reporter Nikola Vujović. Nikola, ajde prvo da podsjetimo i naše gledaoce kolike su kazne za ovaj prekršaj i da li je tačno da je srpski zakon jedan od najblažih kada je prodaja alkohola u pitanju? Olja, to su prava pitanja, zato da ne bih ja dužio, reći ću prepustiti mom sagovorniku, advokatu Milanu Popoviću. Milane, dobro jutro, hvala vam još jednom što govorite za jutarnji program naše televizije. To upoznati ste sa slučajem, upoznati ste sa situacijom. Šta kaže zakon, kolike su kazne i ko kontroliše prodaju alkohola maloletnicima? Ova konkretna situacija kod nas je regulisana sa dva pozitivno pravna propisa, odnosno sa dva zakona, Zakon o zaštiti potrošača sa jedne strane i Zakon o javnom redu i miru sa druge strane. Zakon o zaštiti potrošača zabranu prodaje alkoholnih pića maloletnim licima propisuje kroz određen vid zaštite maloletnika. U sklopu odredbe člana 23 propisano je da je zabranjena i prodaja i usluživanje i poklanjanje alkoholnih pića, uključujući i pivo maloletnim licima, znači licima mlađih od 18 godina. Dalje u nastavku je naravno zabranjuje se i prodaja duvanskih proizvoda, pirotehničkih sredstava i tako dalje. Ovako ponašanje Zakon o zaštiti potrošača predvideo je kao prekršaj i propisao je određene kazne, novčane kazne za pravno lice to do 50.000 dinara, za odgovorno lice u pravnom licu 8.000 dinara, a za preduzetnika 30.000. Na sličan način je i Zakon o javnom redu i miru propisao ovako jedno ponašanje, s tim da on propisuje samo zabranu prodaje alkoholnih pića i to ne svim maloletnicima, nego maloletnicima mlađim od 16 godina. Tako da ovde je malo granica spuštena, samim tim su i sankcije teže, opet je u pitanju novčana kazna, ali je ovde sada u pitanju za pravno lice od 200 do 500 hiljada dinara, za preduzetnika do 200, za odgovorno lice u pravnom licu do 100 hiljada dinara. Pored ovoga, samo još jednu rečenicu, pored ovoga zakon propisuje i zaštitne mere u smislu zabrane obavljanja delatnosti. Imamo samo sad tu još jedno pitanje, kratko imamo vremena. Imamo tu sivu zonu. Kako konobar ili šanker, kada smo u toj situaciji, da li on ima prava da legitimiše osobu i da joj traži ličnu kartu kako bi utvrdio da li je lice maloletno ili ne? To je jedna posebna situacija. Što se tiče samog legitimisanja, to je naravno nadležnost isključivo policije, komunalne policije pre svega, ali Zakon o zaštiti potrošača, o kome smo malo pre govorili, u okviru stava 2 iste ove odredbe propisuje da je prodavac u mogućnosti da ukoliko posumnja u godine potrošača, da od njega zahteva ličnu kartu ili neku drugu javnu ispravu na uvid kako bi utvrdio njegove godine. Ukoliko potrošač odbije to da mu prezentuje, ima mogućnost da i on njemu odbije prodaju tog alkoholnog pića. Milane, hvala vam puno i hvala još jedno što ste govorili za jutarnji program naše televizije. Olja, očigledno iz ovoga možemo da zaključimo da zakon o prodaji alkohola maloletnika možda ne treba da bude strožiji. Možda nam je potrebna samo njegova strožija primjena. Olja. Dobro, ali ima nekih tu problema i rupa očigledno na kojima treba raditi, ali evo, pročitala sam i na naslovnoj strani, konkretno evo u Irskoj, je kazna za prodaju alkohola deci 5.000 evra i trajno zatvaranje objekta. To možda nekim strožim kaznama bi i ovde moglo da se reši, ali mi ovde pričamo o deci, tako reći, o maloletnicima koje su bila u ozbiljnom zdravstvenom stanju. Ja sam se čula sa načelnikom VMA, profesorom Vukosavljevićem, primljeno je na VMA, odnosno došli su na pregled 28 osoba. Od toga su samo dvoje bili punoletni. Svi ostali su bili maloletni, znači manje od 18 godina. 12 je primljeno i zadržano na lečenju.
Znači, svima je, to je bilo ispiranje želuca, to je bilo, zna se već kako rade, taj naš centar za toksikologiju VMA je apsolutno vodeći u, mogu slobodno da kažem, regionu, i sreća da imamo takvu jednu instituciju koja je u stanju da zbrine, eto, tako veliki broj ljudi. Znači, 12 dece je hospitalizovano. Kada je u pitanju zdravlje dece i uopšte zdravlje mladih ljudi i uopšte zdravlje pa i starih ljudi, ja mislim da bi kazne morale da budu drakonske. Zaista drakonske. Sad se ispostavilo da je taj koji je izdavao lokal, pa on je izdao nekome organizatoru. Nije odgovoran on koji je izdao lokal, nije odgovoran ovaj koji je organizovao. Pa ko je odgovoran? Roditelji što su pustili decu na neku žurku. Mi ne možemo da zabranimo sada deci da izlaze, možda možemo da malo da korigujemo vreme kada izlaze, ali ajde, bila je, ne znam, sreda, četvrtak, praznični dan, i da kažem, mogu ujutru da se malo odmore. Vi ne možete deci zabraniti da se druže, ali definitivno da je onaj koji to organizovao, apsolutno treba bude u zatvoru, po mom dubokom ubeđenju. Sad, da li to zakon predviđa ili ne predviđa, definitivno se moraju kazne debelo pooštriti, jer samo tako udariš po džepu i udariš po zatvoru. I onda će se ljudi malo upristojiti i tražiti, u krajnjem slučaju, kako si mogao da sipaš alkohol detetu. Tako, već nemate neke, mislim, moralne i lične odgovornosti. Da vam nešto kažem, ako nekada devojčice sa šminkom mogu da izgledaju starije, klinci ne mogu da se prikažu kao stariji. Znači, neko je video da su tu maloletnici. Apsolutno sam u to ubeđena. I svejedno im sipao alkohol. Onda je pošla priča da je bio špiritus. Nije bio špiritus, verovatno je bilo nekakvo mešanje nekog alkoholnog pića sa nekim etanolom, recimo iz apoteke, otkud znam. To je sad jako teško dokazati, jer je jedino etanol dokazan kao uzrok trovanja. Ništa drugo njima nisu našli u krvi. Znači, to nisu deca koje se drogiraju, gde je bilo još nekakvih hemijskih substanci. Ali vrlo. Velika sramota i, znate šta, velika sramota za državu da ne može da kazni takav jedan ispad. To je velika sramota za državu i te kazne moraju da se, da budu mnogo, mnogo drastičnije. Mm. Jer ovako sa 10.000 dinara, ništa. Ja apsolutno smatram da je organizator odgovoran. Vidjet ćemo šta će biti konkretno s ovim slučajem, kako ne bismo imali povoda da ponovo razgovaramo, ne tako da Bože, je, o ovakvoj situaciji. Ali, evo, sreća je da niko nije umro. Naravno. Mogu ali da su neko bili, prestane ali da su bili svakako u opasnosti. Pa čim su hospitalizovani? 12 dece je hospitalizovano. Mi smo u prethodnim minutima razgovarali i o celokupnoj situaciji u zdravstvu, koliko su tu potrebne promene sada i u ovom trenutku, ali vi, od kako ste dobili mandat na mestu ministarke zdravlja, često ste govorili o tome da je potrebno da dođe do integracije privatnog i državnog zdravstva. Tako je. Koliko smo daleko od toga? Jel se to uopšte može desiti? I da li se time, na primjer, rešavaju i te podugačke liste čekanja koje postoje u našim bolnicama? U kojoj meri bi to rešilo problem i šta nas sprečava da dođe do integracije državnog i privatnog zdravstva? Ako hoćete da vidite koliko vam treba privatnih ambulanti, vi treba prvo da sredite i organizujete državno zdravstvo. Država jako puno ulaže u zdravstvo. Nisam sigurna da je odgovor zdravstva na to svo ulaganje onakav kakav treba da bude. Na pojedinim mestima jeste. Ali gde škripi? Škripi u nekakvim specijalističkim službama, pritom ne svim. Isto tako neodgovorno je, svojevremeno su ukinute specijalističke službe u domu zdravlja. Ukinuta je medicina rada, koja je izvor sobstvenih prihoda za dom zdravlja. Jer vi, iako država daje nekakvu osnovnu platu, vi uvek možete da preko tih sobstvenih prihoda i nabavite nešto što vam je u datom trenutku potrebno. I da napravite nekakvu manju rekonstrukciju. Ne mora to sada da završi Ministarstvo zdravlja ili fond. Možete da nagradite ljude koji rade, koji se izdvajaju svojim kvalitetom i tako dalje. Medicina rada, oftalmologija, ORL specijalista, internista, neurolog, psihijatar, oni su medicina sporta, oni su svi postojali nekada u domu zdravlja, sada ih više nema. Mi to sada ponovo vraćamo. Da bismo na neki način prevazišli sad taj zjap koji postoji dok ta deca koja dobijaju specijalizacije ne budu, mi smo dozvolili da specijalisti opšte medicine mogu da upišu subspecijalizaciju, recimo iz kardiologije, iz gastroenterologije, iz pulmologije, iz reumatologije, znači endokrinologije, znači tih nekih internističkih grana koje su zaista neophodne u domu zdravlja da bi se upravo smanjile te liste čekanja. Po mojim informacijama koje imam, mi ćemo sada ovaj softver za magnetnu rezonancu napraviti i za skener, i za ultrazvuk, i za rengen, i za specijalističke preglede, i onda će biti potpuno jasno.
Potpuno će biti jasno ko radi, ko ne radi. Ja i sada preko informativnog sistema mogu tačno znam koliko je koji lekar imao pregleda. I znate, kad jedan profesor ima jedan pregled mesečno, onda se postavlja pitanje, pa zašto dobija novac u kliničkom centru? I gde radi u stvari onda? Tako je. Znači, mi ne možemo u ovom trenutku da zabranimo, ja bih vrlo rado zabranila rad privatno i ovako. U ovom trenutku to nije moguće. Međutim, sa odgovarajućim promenama plaćanja, sa odgovarajućim organizacijom u državnom zdravstvenom sistemu, nestaće verovatno i potreba da neko radi privatno ili dodatno. S druge strane, ako ste vi uradili 150% onoga što je vaš normativ, pa idite radite privatno ako hoćete popodne. Ja samo ne vidim ni jednog lekara opšte prakse koji ode da radi popodne u nekoj privatnoj. Zašto? Zato što je umoran. Jer su njegovi normativi enormni. 30-40 pregleda dnevno, nenormalno. On ne sme da ima više od 20 pregleda. Od toga 5 pregleda moraju da budu preventivni, takozvani skrinizi. I kad to budemo postigli, kad budemo postigli da svom lekaru opšte prakse svaki pacijent može da se javi telefonom, neka to bude telefon koji je oficijalni, neka se svaki razgovor naplati meni i registruje. Meni trenutno zvuči nemoguće. Nije, verujte mi da nije. Verujte mi da nije i to u nekim mestima već i postoji, dobro. Ali takav lekar ne može da bude plaćen lošije nego lekar u tercijarnoj zdravstvenoj. Vraćamo se na priču o platnim razredima. Pa naravno, platni razredi. Zašto bi specijalista u domu zdravlja imao manju platu nego specijalista na klinici? Da, ukoliko ovaj operiše. Ali ako ste vi oftalmolog i ne operišete, pa šta ćete na klinici? Šta ćete na klinici? Tu dom zdravlje radite. Tako da moraju mnogo, mnogo toga ima, ali imamo viziju, Ministarstvo zdravlja želi da popravi situaciju i onda ćete videti. Ja sam ubeđena kad dobro organizujemo primarnu zdravstvenu zaštitu i kad dobro organizujemo zdravstveni sistem, kada bude jasna kontrola, kada potpuno bude reorganizacija Ministarstva zdravlja, jer sadašnja organizacija Ministarstva zdravlja je katastrofalna takođe, gde vi ne možete ništa da pratite. Kada sve to budemo uradili, a to nije tako dugačko uz digitalizaciju, to je 4-5 godina, i onda dok se ljudi na to naviknu, za 10 godina će se tačno videti koji, gde ostaje privatna praksa, gde ne ostaje privatna praksa. Vi možete ljudima, ljudi su navikli na nekoga, taj neko ima 65 godina, po sili zakona ide u penziju. Zašto on ne bi mogao privatno da radi za svoje pacijente u svom domu zdravlja? Zašto? To je, zašto hirurg koji je dobar, zašto bi morao da ide kod privatnika? A jeste razgovarali sa vašim kolegama o svemu tome? Kakve odgovore vam daju? Naravno da jesam, ali... Nisam sigurna u kojem broju biste bili saglasni. Pa velika većina bi bila saglasna, jer mi smo to imali u jedno vreme. Da možete popodne da operišete. E sad, sve zavisi kakva je hirurgija u pitanju. Naravno da ne možete počinjete 5 sati popodne neurohirušku operaciju, kardiohirušku operaciju, te velike operacije koje zaista traju dugo. Ali postoje neke operacije koje mogu da se urade. S druge strane, ne može fond da plaća u državnoj službi 19.000 dinara operaciju kuka, a da taj isti kuk negde košta 5, negde 6, negde 8.000. Znači, zadatak Ministarstva zdravlja je da ograniči cene i privatnicima. Izvinite, molim vas. Pa ako vam se ne dopada cena, vi zatvorite se. Ja mislim da ipak poverenje pacijenata ide u pravcu državnih institucija i da kada je pitanje, nažalost, života ili smrti, prepuštamo se iskusnim lekarima. Odgovorno tvrdim da najkvalitetniji lekari rade u državnim institucijama i kada ste kritično bolesni, samo tamo mogu da vam pomognu. Hvala vam najlepše što ste bili gošće redakcije.